Ćao ljudi, dobrodošli u još jedan videoklip na Knjigatron YouTube kanalu. Nova nedelja, novi videoklip o fakultetu i svemu što spada u čitav ovaj koncept akademskog života. Ovo je treći video u nizu i današnja tema će biti učenje i organizacija. Šta to podrazumeva, kako ja pristupam ovoj temi i koji su ti neki savjeti koje želim da vam udelim ovom prilikom, kojima pokušavam opet da se držim na tom nekom zajedničkom tlu, nekom opštem tlu, bez obzira šta studirali, da li ste filolog, da li ste filozof, da li ste medicinar ili bilo šta slično. Nadam se da će vam ovaj video biti od koristi. Ako ste ovde sasvim slučajno nabasali i nemate pojma o čemu se radi, u opisu ovog videoklipa nalazit će se playlista koja sadrži sve video od samog početka. Nije da ih ima mnogo, ali eto, možete više da se informišete o samom konceptu čitavog ovog oktobra i početka novembra meseca na kanalu Knjigatron. Pa da ne bih dužila više o tome šta je bilo ranije, hajde da pređemo na temu ovog videa i pre nego što se upustim u savete, želim da napomenem par stvari. Kada sam gledala kako da koncipiram ovaj video, nisam želela da to budu neki apsolutno konkretni saveti koji su primenljivi samo za jedan tip osobe, već sam zaista pokušala da izvučem nešto iz svog ličnog iskustva i svojih sopstvenih grešaka, što mislim da je primenljivo na mnoge studente. Vi koji me pratite preko Instagrama znate da se tamo nalaze neke detaljnije analize, možda nekih načina na koje ja učim. Njih neće biti u ovom videoklipu, ali će svakako dobar deo onoga što je na Instagramu bilo najviše tokom leta i septembra, to će se nalaziti i ovde. Mislim da su to jedni veoma korisni savjeti koje sam ja sa namerom zapisivala na Instagramu kako bih mogla u retrospektivi da vidim kako se moje mišljenje promenilo, a između ostalog kako bih zapamtila sve te moguće savjete. Da sam čekala ovaj moment da se setim svih, verovatno se pola ne bih setila, tako da sam iskoristila svaki mogući trenutak jedne inspiracije, jedne samospoznaje da eto, ovo je gde sam pogrešila i ovo je ono što je trebalo da uradim kako bi rezultat bio drugačiji. Tako da, iako zasnovan na toj nekoj ličnoj osnovi, smatram da su ovi savjeti koliko toliko opšti i oni se neće baviti isključivo organizacijom i isključivo učenjem. Ta dva pojma, prema mom mišljenju, su neodvojiva kada govorimo o ovoj temi i zato u ovom videu neće postojati neke jasne koordinate. Dakle, da kažemo, prva polovina videa jeste posvećena organizaciji, druga jeste samo učenju, već jednostavno ovo je video posvećeno organizaciji učenja, pa samim tim umeđu vremenu vi učite ponešto malo o samoj organizaciji. To jeste, kao što vidite, jedna poprilično ciklična stvar i baš iz tog razloga nisam želela da bilo šta odvajam i bilo šta segmentiram, jer smatram da opet i dosta nekih savjeta koji su recimo primenljivi za mene i dosta nekih rutina nisu primenljive za druge osobe. Tako da uzimajući u obzir različitost i sam spektar različitih tipova ličnosti, potrudila sam se da ovi savjeti budu nešto opšte, ali nešto definitivno sa čime mislim da se svaki student susreo i samim tim ako ste brucoš, vidjet ćete možda su ovo neke greške koje ćete napraviti ili koje ćete srećom slušajući ove savjete sprečiti, a vi koji ste već na fakultetu neko vreme, nažalost verovatno ćete se pronaći u nekim situacijama, jer eto, to su prosto neke stvari kroz koje moramo da prođemo. Ono što mislim da je najbitnije jeste da ni jedan od ovih savjeta ne shvatate bukvalno i direktno primenljivim na same sebe, u smislu efikasnosti koja iznosi 100%. Dakle, ako nešto od ovih savjeta primenite u svom sopstvenom životu i ono ne funkcioniše, to jednostavno znači da možda da vama treba neka druga varijanta istog tog savjeta ili možda neka potpuno drugačija rutina. Tako da bih vas zamolila da jednostavno na ove savjete gledate objektivno i da iz njih, eto, nadam se, uzmete ono što mislite da bi bilo korisno za vas. To je neki moj stav onoga kako bi ovaj video trebalo vama da pomogne i neću više filozofirati, hajde da pređemo, dakle, na neke prve i osnovne stvari
Kao što sam rekla, nemamo jasne koordinate, tako da sam ja ovaj video podelila na koncepte. Imamo koncept 1, koncept 2, koncept 3, u okviru njih imat ćemo različite korake i sada samim tim što sam rekla, hajde da pređemo na koncept 1. Dan počinje jutrom, zar ne? To je jedna činjenica, dan ne može da počne ako jutra nema, kao što dan ne može da se završi ako večeri nema. To je jedna opšte poznata stvar koja se dešava svaki dan i možemo da kažemo da se na internetu nalazi dosta sadržaja koji govori o jutarnjim rutinama. Jutarnja rutina ovog preduzetnika, jutarnja rutina mene kao umetnika, mene kao osobe koja radi od kuće, pa samim tim jutarnja rutina mene kao studenta. Sa jutarnjim rutinom sam večito imala komplikovan odnos. Ceo život pokušavam da implementiram u svoj život i da kažem, aha, ja sam ta osoba koja ima jutarnju rutinu. Dakle, to bi značilo da ja recimo ustanem, to je neka varijanta jutarnje rutine, isluširam se, popijem kafu, čitam sat vremena, stignem da doručkujem i tek onda izlazim iz kuće. Međutim, šta je onda kada ja moram u 8 da izađem iz kuće? To znači da bi trebalo da se probudim najmanje u 5:30, i tu dolazimo do jednog glavnog, jel te, koncepta, a to je šta ako jednostavno niste jutarnja osoba. Iz mog ličnog iskustva poznajem osobe koje su sposobne da ujutru funkcionišu na jedan veoma produktivan način, a i također poznajem osobe kojima je ujutru potreban taj neki spori ritam. I sama sam dugo pokušavala da sebe pretvorim u osobu koja je puna harizme od kako otvori oči i od kako svane jutro. Međutim, bezuspešno. Čak i ovog leta, od 15. jula pa maltene do kraja septembarskog ispitnog roka, ja sam se budila u 7 ujutru, bila sam u čitonici oko 8:30, 9, i onda sam učila, jel te, kao deo te jutarnje rutine koje bi trebalo da znači da ja zaista dosta nekih svojih obaveza završim pre podne. To nije baš imalo efekat kakav sam želela da ima, naime, produkti čitave te jutarnje rutine i isprobavanja iste jesu bili ogroman umor, ja sam se nonstop osjećala dekoncentrisano, nisam mogla da usvojim informacije na pravilan način, pa tako je bilo čak i posle 2 meseca. Tako je naravno i dan danas. I dan danas, ako ja ustanem u 6:30 ili 7 ujutru, imam tu neku, jel te, svoju jutarnju rutinu, ja nju radim sa velikim, velikim naporom. I onda, kada posle toga, navodno, jel te, moje moždane ćelije budu dovedene u taj jedan to jedno stanje funkcionisanja, trebalo bi da mogu da se posvetim studijama, učenju ili bilo čemu, dakle, vezanim ili za posao ili za fakultet, što je potrebno uraditi to prepodne. Baš iz tog razloga što nisam sposobna da kada ustanem se posvetim svim tim zadacima, odlučila sam da iskoristim onaj moment kada sam najproduktivnija. Svako tokom dana ima momente kada je manje ili više produktivan, kada je najproduktivniji, ali kada zapravo, što bi se reklo, jel te, nije ni za šta. Mislim da ono što je najbitnije, bez obzira na bilo kakve rutine, jeste da upoznate sebe u smislu da znate koje je to vreme za vas. I to vreme za vas ne mora da bude isto ono vreme koje je za nekog preduzetnika, jel te, koji zarađuje, ne znam ti, nijako liko, ili studenta na Harvardu, ili neke automame koja ostaje kod kuće sa decom i koja ima neku potpuno drugu rutinu. Baš kao što svi oni generalno imaju različite rutine, tako, jel ti, i vi kao jedna posebna individua sa nekim svojim sopstvenim složenim kockicama u svom sopstvenom životu, imate pravo da svoje rutine menjate i to nužno ne mora da bude ta, ajde da kažemo, neka najtipičnija jutarnja rutina. Iz tog razloga, baš zato što eto ja ujutru ne funkcionišem i baš zato što sam jedino sposobna za to da spremim kafu i izletim iz kuće uglavnom brzo, jer jedini razlog kada se ja zapravo budim tako rano ujutru je ako imam predavanje u 8 sati. Onda sam gledala da uveče pratim neke korake za koje mislim da bi mogli da budu korisni svima vama i ovo ne bih nužno nazvala večernjom rutinom. Stvar je u tome što ja jednostavno to obavljam uveče, možda će neki od vas to obaviti ujutru, ali mislim da je ova priča o rutinama bila veoma bitna kako bismo shvatili različite koncepte svega toga i da zapravo shvatite da vi kao individua koja
prati taj sadržaj, pa samim tim gleda i ovaj savjet, ne morate nužno baš u svim koracima da to implementirate u svoj život, baš iz tog razloga što smo svi različiti. Ova moja rutina sastoji se od tri koraka. Prvi korak sastoji se u pisanju to-do liste za sljedeći dan. To-do lista jeste lista stvari, to jest zadataka koje želite da obavite tokom sljedećeg dana. Ono što je meni postalo poprilično bitno tokom vremena jeste da uveče razmišljam o svom predstojećem danu. Da jednostavno znam šta je to što me čeka, da budem na visini zadatka i da jednostavno u svakom mogućem trenutku znam da svoje vreme iskorišćavam na najbolji mogući način. Kako ne bi došlo do toga da previše vremena dnevno gubite, baš iz tog razloga što ste neorganizovani, pisanje to-do liste da li uveče ili da li ujutru, ali svakako u okviru ove početničke rutine, rutine početka svakog dana, mislim da ono što jeste bitno jeste da sebi u glavi kategorizujete te zadatke i da imate ideju o tome kada ćete koji zadatak obavljati. Ja volim liste u kojima organizujem, dakle, svoje vreme u koje onda zatim ubacujem zadatke. Dakle, da kažemo, volim da znam da ću recimo od 12 do 4 popodne sa manjim ili većim izmenama učiti i onda idem sve detaljnije i detaljnije organizaciju. Dakle, od tog jednog vremena vremenskog koncepta koji stoji od 4 sata, ja idem dublje u organizovanje i sada razmišljam već o tome koje ću predmete učiti, pa u okviru toga određujem prioritete, koji predmet je teži, koji predmet je lakši, pa u okviru samog predmeta, dakle, razmišljam o čitavoj organizaciji učenja konkretnih lekcija, koje ću lekcije prvo uraditi, da li ću prvo učiti ili uraditi domaći iz tog datog predmeta itd. itd. Generalno, ova to-do lista može da varira u svojoj kompleksnosti. Dakle, ona ne mora da bude ovoliko detaljna, ona jednostavno može da bude lista od 3 stavke gdje ćete vi okvirno znati, a ostale kockice složite u glavi, ali ono što zaista savjetujem jeste da ovako nešto napišete. To ne mora da bude na papiru, može da bude i u digitalnoj formi, dakle, bilo koji način na koji možete sebi to da napišete u tom momentu koje ste izabrali. Sada, jako je bitno da do sastavljanja te to-do liste za predstojeći dan ili za taj konkretan dan, ako to radite ujutru, se dogodi u vašem svesnom, budnom i produktivnom stanju. Dakle, jednostavno morate da budete u tom trenutku skoncentrisani kako biste sagledali svoje zadatke u celini i kako biste tačno znali kako ćete šta da organizujete. Tako tokom dana, čak i kada budete imali taj period manjka koncentracije, vi ćete tu listu imati sa sobom i vaše delovanje u toku dana neće zavisiti od tih perioda manjka koncentracije, zato što ste upravo tu listu napravili onda kada ste bili produktivni. Ovdje govorimo i o organizaciji vremena, ali i nekako implementiranju sebe samog u sve to i svojih sposobnosti, i na taj način je ovo povezano s onim prvim što sam rekla, to je da je jako bitno sebe poznavati u tom smislu, a to je da poznajete svoj ritam. Doduše, nemojte da se brinete ako to u ovom trenutku ne znate. Ja to, evo, konkretno sada znam, ali postoji dosta isprobavanja iza svega toga i dosta testiranja različitih rutina i onoga što meni odgovara. Ono što je poenta jeste, nemojte da se plašite da eksperimentišete, jer zapravo ćete jedino tako moći da saznate ove stvari. Nećete moći sebi da postavite pitanje, aha, kada sam najproduktivnija, i da date tačan, apsolutno tačan odgovor. Možda možete da date neki odgovor koji je optimalan, dakle, nešto otprilike, pa onda da istestirate to, ali generalno svaka vaša pretpostavka mora da se prožme kroz neku od rutina kako biste vi sebi dokazali da li ste u pravu ili ne, ili da li vam nešto odgovara ili ne. Sada, ova druga stavka govori o doručku, koji jeste najbitniji obrok dana. Dakle, doručak treba da bude nešto što će vas pokrenuti, što će vam dati dovoljno energije, pogotovo ako želite da učite prepodne ili imate predavanje prepodne. Ovo je nešto što ja dugo nisam primenjivala, zato što sam osoba koja kada se probudi nema želju za hranom, barem sljedećih par sati, i nemam također ni strpljenja da je ujutru pripremam. Iz tog razloga, kako sam otkrila da je taj najpravljeniji
najproduktivniji, mislim da kažemo poprilično produktivan deo dana, za mene veče kada sam u tom jednom budnom stanju i sposobna sam da organizujem dosta nekih stvari, shvatila sam da mi razmišljanje o doručku napred zaista godi i da mi uveliko olakšava jutro. Bez obzira na to da li ste jutarnja osoba ili ste noćna ptica, bez obzira na te svoje periode viška ili manjka koncentracije, doručak ne bi trebalo da preskačete. Dolazila sam u različite zdravstvene situacije koje nisu bile veoma povoljne, ovom govorim iz ličnog iskustva. Imate potencijal, ako preskačete doručak, sebi da ozbiljno poremetite ritam organizma iz kojeg se kasnije veoma, veoma teško vraćate. Preskakanje doručka je navika, kao i bilo koja druga, i u jednom trenutku kada se naviknete na to, veoma je teško posle vratiti se u, da kažemo, normalan režim, što bi značilo da imate doručak, ručak i večeru, to je barem tri obroka dnevno. U jednom trenutku ja sam jela jednom dnevno, preskakala sam doručak, međutim sam onda kasnije oko 4 ili 5 sati popodne jela zaista dosta i bi za večeru bih pojela nešto malo. Dakle, to su stvari koje ne bi trebalo da radite i kako biste omogućili sebi da tako nešto ne preskočite ujutru, vi o tome unapred razmišljajte. Konkretno, ja ujutru, recimo, nemam vremena, ako već treba ranije da izađem iz kuće, da se bavim sad nekim pripremanjem doručka. Ono što definitivno radim jeste da se pobrinem prethodni dan, da u frižideru imam namirnice za ono što bih voljela da spremim. Dakle, faktički isplaniram svoj doručak, ne izmišljam ujutru šta bih mogla da jedem, već jednostavno napred znam šta je to što će biti brzo, lako, što će biti hranljivo. Dakle, kako bih mogla da se pobrinem da se što pravilnije i što, da kažemo, ajde manje više pravilno, ali redovno hranim, kako ne bih preskočila obrok. Ako se kojim slučajem dešava da nemam vremena za to, već treba da jedem napolju, okej, da kažemo, uzmem nešto u pekari, međutim, stvar je u tome što je i to navika kao i svaka druga i uhvatit ćete sebe u momentu da svaki dan jedete u pekari i da svaki dan jedete neko pecivo i tako dalje. Posle određenog momenta ne samo da postane dosadno, već je naravno veoma loše za vas. Tako da što se tiče doručka, baš kao što sam rekla, ovo razmišljanje unapred, možda bi trebalo eto da porazmislite o tome da nosite hranu od kuće. To je nešto što se ja trudim trenutno da radim, a ako vas već mrzi da je nosite od kuće ili nemate sredstava da tako nešto radite, onda možete organizovati, eto, prethodnu večer ili prethodni dan neki najlakši mogući doručak koji se lako priprema ujutru, ako na kraju krajeva, eto, ujutru želite nešto brzo i lako. Ako imate vremena pa da smišljate ili vam je to, recimo, uživanje, zaista volite da kuvate, to je onda još bolje za vas, ali tako, sigurno sam da onda ne preskačete doručak i da, eto, to vreme koje ste odvojili, jednostavno uložite u to. Ali baš evo govorimo o različitim situacijama koje mogu da proiziđu iz tog brzog života, dakle, jurim na predavanje, jurim na ovo, jurim na ono, sve je tako brzo, ja nemam vremena, ješću kasnije, ješću kasnije. U jednom trenutku to se sve pretvori u naviku i posle je to veoma teško iskoreniti. Kako ne biste došli u tu situaciju, eto, u vašu jutarnju ili večernju rutinu bilo bi lijepo da implementirate i ovo i samim tim ga primenite u svoj život, ako mislite da je to nešto što bi vam pomoglo i što vam je na kraju krajeva evo u ovom trenutku i potrebno. I treća, ali ne i najmanje bitna stvar, jeste činjenica da svoju torbu pakujem veče pred sutrašnji dan. Dakle, ovo je stvar koja je u mom životu konkretno veoma bitna, baš iz tog razloga što ujutru nemam koncentracije i nisam na visini tog nekog zadatka da znam tačno šta mi je potrebno. Dešavalo se milion puta da zaboravim neku bitnu svesku iz koje je potrebno da spremam ispit, da zaboravim člansku kartu iz čitaonice i kada dođem u čitaonicu ne mogu da uđem u nju zato što sam je zaboravila, pa moram da se vraćam kući. Dakle, sve ove situacije o kojima ne razmišljate unapred vam oduzimaju vreme sledeći dan. Najčešće vi jednostavno stvari zaboravite baš iz tog razloga što se njima bavite u trenutku kada vam koncentracija nije na nekom nivou. I ono što ja radim jest da uvek, ali uvek, spakujem torbu veče
pred. Ovo je neka navika koju nosim još iz osnovne škole. Na kraju krajeva tako su me roditelji naučili i torba za školu se pakuje veče pred, ne pakuje se ujutru, jel te, kada si pospan, kada žuriš, kada ti se ne budi, nećeš da ideš od kuće itd. itd. Tako da, to je jedna stvar koja je, da kažem, u jednom trenutku nestala iz mog života, pogotovo tokom srednje škole, ali kasnije, kada sam imala neke situacije koje su veoma bitne, zaista mi je nekako onako bilo krivo što sam tako neke stvari zaboravljala, izgubila dosta vremena. Na kraju krajeva, dosta nekog nepotrebnog stresa je sve to donelo u moj život, tako da, eto, još jedna stvar o kojoj bi trebalo da razmišljate unapred, koja se čini sasvim banalnom, ali jednostavno je to nešto što je veoma bitno i što može zaista da vam poremeti sljedeći dan. Ono čime se ja konkretno bavim ujutru jeste da samo prekontrolišem tu torbu, eventualno spakujem knjigu i spakujem flašicu vode. Dakle, to su stvari kojima se ja bavim sljedeći dan posle toga što sam zapravo spakovala sve to. I evo, ovim završavamo prvi koncept, to jest čitavu ovu priču vezanu za rutinu. Dakle, zvijezda na turneji, recimo da kažemo da je u pitanju ples ili pevanje, sada nebitno, često imamo tendenciju da kažemo, dakle, njen jedini zadatak jeste da izađe na scenu, da dobro ostavi dobar utisak, da dobro izgleda, da dobro iznese tu turneju i samim tim, jel te, dobija na popularnosti, zarađuje novac i tako. Ali, međutim, ono što često zaboravljamo jeste da iza te zvezde u plesu ili pevanju postoji čitav jedan tim. Dakle, tu je menadžer, tu je doktor, tu je trener, ne znam šta još, šminker, onda tu su roditelji na kraju krajeva, prijatelji, mnogo nekih različitih faktora i koliko to sve zapravo zavisi od same zvezde. Dakle, zvezda, ako sve to što šminke, roditelji, trener i svi ostali koji su u timu ne uzme i ne objedini u sebi na pravilan način, dobrog rezultata neće biti. E sada, možete o sebi da razmišljate kao o zvezdama i eto, na neki način ova metafora se bukvalno i poklapa sa vašim rezultatima na ispitu. Hajde da kažemo da je taj glavni nastup, vaš kapacitet i vaše znanje koje ćete da pokažete u datom trenutku, tih sat vremena polaganja ispita, ali ono što stoji iza tog dobrog, da kažemo, ili lošeg rezultata na ispitu, jeste čitav jedan tim. U njega spadaju ne samo organizacija toga kako ćete šta učiti, već spada i organizacija vremena, balansiranje između različitih faktora, balansiranje svoje sopstvene pažnje. Dakle, dosta nekih faktora koji su vama na raspolaganju i koje je potrebno iskoristiti na pravilan način kako biste na kraju krajeva i mogli da nazovete sebe zvezdu. U vezi sa time, govorit ćemo sada u ovom konceptu 2 o organizaciji učenja i tu takođe imam par savjeta za vas koji mislim da su dosta primjenjivi, da kažemo, na široke studentske mase. I ovo su neke tri stavke koje su proizišle iz moje tri najveće greške tokom prve godine studija. Ono što bih definitivno voljela da sam u tom trenutku znala, međutim, ono što mislim da je daleko bitnije jeste da sam uspjela da ih spoznam i da ih sada itekako primenjujem u drugoj godini. Prvi deo ovog koncepta se sastoji u tome da prvobitni plan koji napraviš jeste verovatno najbolji plan koji ćeš ikada imati. E sada, hajde malo više ovo da obrazložimo. Naime, hajde da se vratim na ono što sam rekla, da ne postoji nešto što znači da sam i suviše rano krenula da spremam ispit, već ono što postoji jeste nepravilna organizacija vremenskih perioda i samog gradiva i kada ćete koji deo gradiva usvajati, a kada ćete koji deo gradiva ponavljati. Prvobitni plan je bitan iz više razloga. Najbitniji od njih jeste taj što prvobitni plan uglavnom pravite na početku semestra ili, da kažemo, u neko dogledno vreme do ispitnog roka. I ovo jeste plan koji vi pravite apsolutno bez pritiska. Dakle, ovo je jedna vrsta opšte
opšteg budnog stanja bez pritiska u kome vi ste sposobni da racionalno razmišljate, ali i da racionalno to gradivo raspoređujete u neke vremenske intervale. Ovaj plan koji napravite, ako mu pristupite kako treba, jeste najefikasniji i najbolji. Međutim, sada bi bilo glupo reći da ćete vi taj plan pratiti od tačke A do tačke B, baš prateći sve one korake koje ste sebi na početku zadali, ne zato što, eto, vi to ne možete ili vi to ne želite, i to može da bude slučaj, ali hajde da kažemo da nije, već zato što se život desi. Život je jedna, jel te kako se već zove, živa stvar, koja se konstantno menja i koja ne samo to, već je konstantno pod uticajem nekih spoljnih faktora. Kako bi ti uticaji što manje bili bolni za vas i kako bi vas što manje odvraćali od te neke glavne putanje, veoma je bitno osvrtati se na taj prvobitni plan, a ne potpuno ga odbacivati i non stop praviti nove. Vi ćete, ajde da kažemo da ste prvobitni plan napravili 3 meseca pred ispitni rok, nove planove ćete praviti 2 meseca, pa mesec dana, međutim shvatit ćete da ste zapravo u svakom od tih planova polovično udjelili neku svoju snagu i na kraju ćete biti tu ostavljeni sa tim nekim prosječnim znanjem koje verovatno neće biti dovoljno. Dakle, potrudite se da ako se desi, recimo, da propustite jedan dan usled nepredviđenih okolnosti i da sledećeg dana ne samo da izdvojite vreme da odradite ono što vam je zadato za taj dan, već da izdvojite vreme i da odradite ono što ste propustili. Dakle, za nadoknađivanje propuštenog gradiva. Takođe, veoma bitna stvar o kojoj sam govorila i u prošlom videoklipu jeste da imate na umu da neke stvari treba i ponavljati, dakle ne treba samo usvajati novo gradivo, pogotovo kada ga ima više, tako da organizacija i toga jeste veoma bitna. Ali evo konkretno da kažemo da, da je ovaj prvi deo drugog koncepta posvećen čitavoj toj ideologiji da je prvobitni plan koji napraviš verovatno najbolji koji ćeš ikada imati. Ako si ga već napravio i ako si već dosta o njemu i razmišljao i nekako došao do zaključka da je on ono što najviše odgovara tvom karakteru, predlažem zaista da od njega ne odustaješ, već da njega prihvatiš kao jednu živu stvar koja će se definitivno menjati, ali da i prihvatiš svoju veoma bitnu ulogu u tome koja koordiniše, jel te, sam put tog plana, i ti si na kraju krajeva ta osoba koja je odgovorna, jel tako, za svoje postupke i za svoj sopstveni plan, ostani mu veran, prihvati promene kako dolaze i gledaj da plivaš, ne da se opireš, i trebalo bi sve da bude u redu. Tako da, eto, kada govorimo o nekom planu, ono što smatram da je za mene u ovom trenutku najefikasnije jeste što se držim prvobitnog plana i svaki dan sebi dokazujem tu teoriju da sam zapravo bila u pravu. Ono što se desilo u prvoj godini jeste da sam ja pravila plan 3 meseca, pa onda kada nešto propustim, onda izvršim čitav plan pa krenem iz početka, ali što više sabijate taj plan će biti više popunjeniji zadacima koje ste propustili. Tako da ne biste dolazili u tu situaciju, možete evo da se pridržavate ovoga, pa ćete već vidjeti kako će to uticati na vaš život. A kad smo već kod toga, prelazimo na drugi korak u ovom drugom konceptu koji se bavi simultanim spremanjem više predmeta. Naime, na fakultetu morat ćete shvatiti da je baš teško onako posvetiti se jednoj stvari u jedno vrijeme, pa onda drugoj stvari u drugo vrijeme i da sve to nekako, jel te, dođe na svoje kada dođe ispitni rok. Studije ne samo da su zahtevnije, već zapravo ima i dosta više gradiva, a i zapravo svi ti predmeti koje imate, njih polažete u tom nekom roku od nedelju do nedelju i po dve. Tako da je to jedan poprilično zgusnut vremenski period za prethodnih 3, da kažemo, meseca koje imate za pripremu i prosto ako prvi mesec posvetite jednom, drugi mesec drugom predmetu, verovatno ćete u poslednjem mesecu onako gubiti razum od svih tih stvari koje morate da isponavljate, a koje ste većinom i zaboravili do tog momenta pred ispitni rok. Čitava poenta ovog simultanog učenja jeste da se posvetite organizaciji u smislu da
vaš vremenski period koji odvojite za učenje i ovde govorimo na tom nekom godišnjem planu, dakle ako kažemo da ćete početi da spremate ispite sada jer su oni za 2 meseca, dakle imamo taj vremenski period od 2 meseca. Čitava poenta simultanog učenja jeste da zapravo vi u tih 2 meseca održavate neki ritam spremanja tih ispita. Sada recimo, prvi korak u svemu tome jeste da odredite svoje prioritete, to jest da razgraničite teške predmete od lakših predmeta. Teži predmeti ne treba da se ostavljaju za poslednji trenutak, ali ne treba ni lakši. Evo kako ovo funkcioniše i koji je jedan od načina da se zapravo sa time izborite. Dakle, s obzirom da ste sada razgraničili šta je teži predmet, šta su lakši predmeti, kako, eto, biste mogli sve to da rasporedite kako treba, teži predmet definitivno zahteva veću intelektualnu angažovanost, tako da ćete recimo ta 2 meseca, prvih 15-20 dana intenzivno spremati teže predmete, ali želim samo da napomenem da to ne znači da vi tokom ovog perioda, tih prvih 15-20 dana, ne treba barem da iščitavate lakše predmete. Stvar je u tome što lakše predmeti definitivno jesu lakši, ali morate da shvatite da je taj period od 15-20 dana već prošao i vama se od tih 2 meseca je ostalo 1 mesec i 10 dana za lakše predmete i vi faktički ste napravili plan koji za lakši predmet, jel te, važi 2 meseca, ali ako ništa ne radite i ništa ne iščitavate prvih 15-20 dana, vaš plan će zapravo biti 1 mesec i 10 dana za te lakše ispite. Ovo je nešto što ne možete da predosetite kada vam se to događa prvi put u životu. Ako to možete, svaka čast, ja konkretno nisam. I ovo je jedna velika, velika greška koja je mene dugo pratila tokom prve godine studija i takođe je prouzrokovala prenošenje nekih predmeta u drugu godinu, iako sam ja zaista mogla da očistim godinu u svakom mogućem smislu. Tako da, ono što ćete vi da postignete time dok prvih 15-20 dana intenzivno spremate teže predmete, a iščitavate lakše, a onda od narednih mesec dana više pojačate snagu što se tiče lakših predmeta, a ponavljate one teže, jeste taj jedan konstantni nivo u vašoj dnevnoj mentalnoj angažovanosti u usvajanju datog gradiva. E sada, to je nešto što je veoma bitno zato što ne želite da od tih 2 meseca, prvih 1 mesec dana onako osjećate se super odmorno i da to bude recimo sat vremena učenja dnevno, koje konkretno nije dovoljno ako imate dosta predmeta i ako je barem nekoliko njih teže. Tako da ne želite da dolazite u situaciju da ostavljate teže zadatke za poslednjih 1 mesec dana. Ta promjena ritma vam definitivno neće prijati, a ispitni rok se sve više i više bliži. Tako da činjenica je da ćete mnogo više energije gubiti u tom 2. mesecu ako se ovako organizujete i da samim tim vaša snaga neće biti pravilno raspoređena. Bićete umorni, samim tim nivo koncentracije će da opada jer ne stižete da vodite računa o sebi i kada dođe ispitni rok, bez obzira na to vaše učenje i sve ostalo, možda vaši rezultati zaista neće biti onakvi kakvim ste očekivali ili koji su vam na kraju krajeva i potrebni, recimo da upadnete na budžet. Tako da imajte na umu ove stvari i to je baš ono što sam rekla u prvom videu, jeste da razmišljate o sebi unapred. Ne samo o tome šta će se dogoditi u vašem životu, ali da razmišljate o sebi. Poznavanje sebe jeste ključna stvar koja je potrebna za razmišljanje o sebi unapred. Tako da ako imate već tih 2 meseca i ako ste u mogućnosti da napravite plan koji može da vam pruži taj jedan konstantan nivo mentalne angažovanosti, definitivno tu priliku treba da iskoristite. I samim tim ovaj korak, sa namerom sam ih ovako poređala, jeste povezan sa prvim korakom, a to je da, jel te, pratite taj prvobitni plan. Treća stavka u svemu ovome, koja jeste podjednako bitna, jeste da dane ispitnog roka ne uračunavaš u svoj prvobitni plan ili u bilo koji plan zapravo. E sada, iz kog razloga ovo kažem? Brucoši često nemaju uopšte predstavu o tome koliko vas polaganje ispita mentalno izmori, emotivno isprazni. To su stvari koje su stresnije nego što mislite. Ne zato što ćete sad vi da budete pod tremom, ako već jeste, naravno stres će samim tim biti veći, ali ovo
kažem iz razloga zato što polaganje ispita u tih 45 minuta, sat vremena, 2 sata, nebitno, predstavlja sintezu svega onoga što je vaš tim uradio za vas i što vi u tom trenutku, kao jel te jedna zvijezda na sceni, treba da iskažete u punom sjaju. I sada kako bi dolazilo do toga da vi to možete da iskažete u punom sjaju i da to ne bude neki bezveze nastup i da samim tim gubite publiku, gubite simpatije, pa samim tim gubite eto, u toj fiktivnoj situaciji zarađen novac, dolazimo do zaključka da dani tokom ispitnog roka definitivno nisu napravljeni za usvajanje novog znanja. Naravno, ja opet kažem, muka pritera čoveka na svašta nešto. Ja sam konkretno tokom prve godine svaki mogući dan ispitnog roka koristila za učenje i usvajanje novog znanja, jer drugog izbora nisam imala, bila sam loša sa organizacijom, nisam na vrijeme napravila plan, nijedno od svojih obećanja nisam ispunila itd. itd. Ali ovdje želim da vam skrenem pažnju na posljedice svega toga koje sam ja naravno osjećala i koje uopšte nisu bile pozitivne, jel tako? Tako da kako biste sebe sačuvali svega toga, ove dane tokom ispitnog roka posmatrajte kao dane za dodatno obnavljanje gradiva, za čisto podsjećanje, iščitavanje. Gledajte da tokom ovih dana definitivno odmarate posle polaganja ispita i da svom mozgu, jel te, priuštite jedno stanje opuštenosti i nege, dakle, za polaganje sljedećeg ispita. To je ono što je veoma bitno i time završavam ovaj drugi koncept koji se ticao same organizacije učenja. Ovo su tri velike moje greške, ali samim tim i tri velika saveta koje uveliko primenjujem sada u drugoj godini i koji mi zaista na toliko nivoa pomažu. Tako da, opet kažem, kako ne biste doživljavali posljedice i kako to ne bi uticalo na vaš dalji rad tokom druge i treće godine studija ili treće i četvrte, nebitno, gledajte da implementirate ovako neke stvari u svoj život i eto, da na kraju krajeva vidite kako one funkcionišu u vašem slučaju. E sada, čitava ova priča, jel te, svi smo pričali o tome, jao, treba da napraviš plan, imaj plan za ovo, napravi to-do listu za ono, mnogo ćeš biti organizovaniji ako to uradiš ovako, ako uradiš onako. E sada, ne govorimo nikad o tome šta onda kada tvoje telo jednostavno ne može da prati taj plan koji si sebi zadao. Mislim da je to nešto sa čime se dosta studenta susreće, sve to super u teoriji, dakle ti si isplanirao da uradiš ovaj domaći, da uradiš ovaj domaći, onaj domaći, međutim, dođeš u taj moment i shvatiš da jednostavno ne funkcionišeš. Sada mislim da je ovome veoma bitno pričati, baš iz razloga što se i to meni iskreno desilo milion puta. Ovdje sam također izvukla neke korake koje mislim da bi mogli da vam budu korisni, više kao neki uputi za usmeravanje misli u tom trenutku, dakle, jer često se dešava kada vidite da niste sposobni da ispratite plan, dolazi do velike isfrustriranosti. Kada ste isfrustrirani, vi ste pod velikim uticajem emocija i vi u tom trenutku više se nervirate nego što logički razmišljate kako biste mogli barem nešto da uradite ili kako biste mogli da promenite plan tako da to propušteno nadoknadite u sljedećih par dana. Tako da ovo su neke mentalne direktive. Hajde tako da ih zovemo. Dakle, jedni uputi mentalni kako da u tom trenutku pokušate sebe da smirite i sebi logički obrazložite ono što vam se događa. Razmisli o tome da potencijalno odmoriš čitav dan. Ono što je bitno jeste da sebi postavljaš pitanja da li ću guranjem sebe u čitave te zadatke više dobiti ili ću zapravo izgubiti. Ono čega sam ja veliki pobornik jeste da ponekad kada vam nešto jednostavno ne ide, potrebno je da se od toga distancirate. Dakle, nije uvek dobro sesti i reći je sad ću da zagrejem stolicu, sad ću sebe da nateram da ovdje sedim i sve to da zapamtim. To može da ima veliki kontraefekat. Ponekad jeste to veoma korisno kada upadnete u tu neku fazu lenjosti, ali to je neka potpuno druga tema. Dakle, sebe treba da zapitate da li ću recimo time dobiti ili izgubiti.
ako u ovom trenutku ne možete da usvojite dato znanje, hajde da vidimo kako možete sebe da odmorite. Ono što ja mislim da sam često preskakala jeste dremka, iz razloga što mislim da ako odem da odremam, ja ću izgubiti 2 sata kvalitetnog učenja. To zapravo nije istina, jer ja sedim i nisam sposobna za kvalitetno učenje, nisam skoncentrisana, umorna sam, boli me glava. Tako da ja tih 2 sata provedem u nerviranju i u pokušavanju nešto kao da učim i posljednje njih sam zapravo duplo više umorna nego što sam bila na samom početku. Ono što je mnogo pametnije jeste da kažem, ok, hajde ovako, sljedećih 2 sata posvetit ću se sebi, odmorit ću. To za nekoga može da bude šetnja, za nekoga može da bude čitanje knjige, za nekoga može da bude dremka, što je meni u dosta slučajeva pomoglo, barem sada tokom druge godine. I onda, kada ustanem, potpuno sam spremna i sposobna da se posvetim kvalitetnom učenju. Ovo je jedna stvar koju je teško sagledati u tom trenutku i baš zato vam je spominjem, iz razloga što uvek kao razmišljamo, jao, pa ne mogu sad ovo zato što ću izgubiti vrijeme ovamo, pa u stvari neću onda učiti dovoljno. Ne, u stvari sve to je jedna raspodela energija. Vi u svakom mogućem trenutku morate budete svesni svog energetskog statusa. Dakle, jednostavno svojih energetskih nivoa i da znate kako raspolažete njima i da u skladu sa time ih raspoređujete na pravilan način. E sada, ako odlučiš da taj dan odmaraš, ono što definitivno preporučujem jeste da kada odmoriš, sedneš i pogledaš svoj prvobitni plan, vidiš na koji način treba da ga promeniš, kako ćeš to što si danas propustio da nadoknadiš i ostalo. Zapitaj sebe koliko će te to, da kažemo, koštati u narednom periodu, da li možeš fizički da podneseš tu vrstu nadoknađivanja posla i tako onda dolazimo do, jel te, druge varijante samog tog drugog koraka, to jest koraka 2, a to jeste da zapravo shvataš da ne možeš taj dan u celosti da uzmeš za odmor i da bi samo nadoknađivanje toga što je propušteno u tom trenutku predstavljalo mučnu situaciju i zaista velike energetske, da kažemo, troškove u narednom periodu. Tu možemo da razgraničimo 2 varijante, a to jeste da shvatiš da taj dan možeš da prođeš sa tim da uradiš samo deo zadatih zadataka ili recimo shvatiš da moraš da uradiš sve. Ako si u tom trenutku, dakle, umoran, ako jednostavno vidiš da ne ide, opet kažem, vrati se na onaj korak broj 1, odremaj, uzmi sat vremena, 2 sata za sebe, jer ništa nećeš postići time što ćeš sebe samo gurati u nešto za što u tom trenutku nisi spreman. Ako pak vidiš da nije u pitanju to ili je u pitanju lenjost, recimo meni se sada konkretno dogodilo, vratila sam se sa jednog kratkog putovanja, naime ja sam upala na budžet nedelju dana pre tog putovanja, nešto se sve to na brzinu izdešavalo, sva sam bila u akcijama za pripremu za to i kada sam otišla tamo, i dalje me držala sata onako nekako euforija, sve super, sve divno i bila sam u Budimpešti 6 dana i već sam onako počela posljednjih 2 dana poprilično da se opuštam. Naime, počelo je dosta toga da me mrzi, dakle, mislim, lenjost, navika kao i svaka druga. I kada sam se vratila ovde u Beograd, skapirala sam da mi dosta neke stvari teško padaju, to jest da ne mogu da se natiram da uradim ovo, da uradim ono. I to vaše aktivno stanje koje je u suprotnosti sa vašom lenjošću jeste nešto na što bi trebalo da obratite pažnju, ali to je opet kao i sve ostalo poprilično živa stvar. Ono je pod uticajem različitih faktora. Nemojte sebi previše zamerati, kao što definitivno nećete sad sebe terati da radite 1.000.000 zadataka čim se vratite sa tog putovanja. U tom momentu ja sam sebi rekla, ok, hajde da vidimo gde si grešila prošle godine. Mislim da je glavna greška koju sam ja radila prošle godine jeste da sam sebi previše na dnevnom nivou zadataka zadavala. Dakle, zadam sebi toliko zadataka da bukvalno znači da vremenski nemam priliku ni do WC-a da odem. Evo, znači, otprilike takva vrsta to-do liste. Tako da sam naučila da više slušam sebe, da više shvatim šta je to što ja mogu da podnesem i da se jednostavno pomerim sa tim. Dakle, ovo je količina zadataka koju u ovom trenutku mogu da podnesem i tu dolazimo do zaključka čitavog ovog koncepta, a to je da je definitivno taj deo, jel te, zadataka
koji je urađen mnogo bolji od nula zadataka koje ste uradili. Kao što i ako imate 8 ispita po semestru, mnogo bolje dati barem 2, jer je to definitivno bolje od ničega. Tako da imajte to na umu svaki put kada vam se dogodi ovako nešto, nemojte sebi previše da zamerate kada ne možete da ispratite u potpunosti ovu listu, ali imajte na umu naravno da sve što možete da uradite taj dan, bilo kakav zadatak, predstavlja uspeh i predstavlja definitivno nešto čime nećete morati da se bavite u narednim danima. Sve što odložite, sve će vas sačekati, vi odlučujete težinu toga, dakle, da li će vam naredni dani biti teži, ako ćete danas odmoriti ili obrnuto, opet kažem, sve ove detaljne organizacije jesu poprilično individualna stvar, ali evo i ovaj koncept jeste nešto o čemu bi trebalo da povedete račune. I koncept 4, to jest poslednji koncept u ovom videu, bavi se psihološkom stranom kojom se često ne bavimo, jel te? Više se bavimo onako nekim tehničkim stvarima, aha, ustani u to i to vrijeme da bi mogao da stigneš ovo, ili jutarnja rutina treba da bude ovakva, treba da bude onakva, ali evo već putem trećeg koncepta malo smo ušli, dakle, u psihu nekoga ko je pod uticajem čitave te organizacije i na kraju ovim četvrtim konceptom govorimo o tome šta da radiš kada ne uspeš, šta da radiš kada daš 100% i to ne bude dovoljno, šta da radiš kada padneš na tako neke sitnice, da li je to jedan poen, da li je to mala trema, da li je to pogrešno zaokružen odgovor ili odgovor koji je zaokružen običnom olovkom, a ne hemijskom olovkom, iz kog razloga, jel te, si izgubio poene i tako dalje i tako dalje. Dakle, šta raditi kada sve to nekako padne u vodu bez obzira na sav tvoj trud, kakav stav imati, i ovdje sam ja poprilično naučila u proteklih godinu dana. Na kraju krajeva, bilo koji savjet koji vam daju, ljudi pokušavaju to da upakuju na najlepše moguće načine, i u suštini svaki od tih savjeta se sastoji u tome šta ćeš da radiš. Padneš i ustaneš ponovo i ideš iz početka. Dakle, to je čitava poenta svega. Ako padneš i tu i ostaneš i nisi ustao, treba staviš prst na čelo i da razmisliš o tome kako će tvoje studiranje izgledati. Ovo nije vezano samo za studiranje, ovo je generalno jedan životni princip, ali mi u ovom trenutku govorimo o studijama. Kao što sam rekla, neko me je pitao koja je tajna uspeha na fakultetu. Ja sam samo rekla upornost. Dakle, ništa od toga nema veze, ima u nekoj manjoj meri sa afinitetima, sa talentom i tako dalje, ali ako nema upornost, sve to pada u vodu. Dakle, i ono što ja večito kažem jeste, ne može mene profesor da obori onoliko puta koliko ja mogu puta da izađem na ispite. To je upravo isti ovaj princip kada ti daš sve od sebe, kao što recimo bila moja situacija, dakle sve sam živo spremila i dođem na ispit i izvučem, dakle, 2 ispitna pitanja, jedno je bilo prepoznavanje književnog dela, drugo je bilo teorijsko pitanje. Ja sam znala teorijsko pitanje, znala sam ime dela, znala sam o čemu se radi u delu i nisam mogla da setim ko je to delo napisao, što faktički ja to predstavlja, ne znam ti, nija 10% mog odgovora, i ja sam zbog toga pala ispit koji sam spremala meseci i po dane. U tom trenutku to je ispit od 6 poena, ja sam faktički samim tim svoju odluku u vezi sa budžetom odložila za sljedeći ispitni rok, koji je ujedno bio i posljednji ispitni rok, što znači da su pritisci u tom trenutku bili veliki, i to je nešto na što ja nisam bila spremna, ali hajde da kažemo da je to moglo da ode u 2 različite varijante. Ja sam mogla jednostavno da se pomirim s tim da ja taj ispit nikad neću položiti, to su, znate, oni večiti izgovori, ovaj ispit je mnogo težak, ja ga nikad neću položiti, nemogući je profesor i tako dalje i tako dalje. I mogla sam jednostavno da ostanem tu gde jesam, da plaćam školarinu zato što, eto, ja to ne mogu i sistem je i suviše komplikovan i gradivo je i suviše teško. I također, zbog tog neuspeha mogla sam da odustanem od generalno polaganja svih ostalih ispita. Ali postoji ova jedna druga varijanta, o kojoj ćemo govoriti u ovom konceptu 4, o tom jednostavno priznanju sebi, čoveče, nije bilo dovoljno. Moraš da shvatiš da nije bilo dovoljno. Ti si mislio da je 100%, pa nije. Očigledno je bilo 98%,
falilo ti je još dva da prođeš, to se nažalost nije dogodilo i ti si pao ispit. Sada, način na koji se ja borim sa time jeste sastavljen u nekoliko koraka, to jest baš u trenutku kada mi se ovo desilo, ja sam okačila jedan post na Instagram, to jest jednu objavu na Instagram, u kojoj sam objasnila čitav taj svoj mentalni proces posle toga. I veoma sam srećna što sam pratila ove korake, zato što sam ja posle u septembru, jel te, suočila se sa time, dakle, ustala sam, spremila sam i ponovo sam izašla na ispit i to je bilo mojih 120% i u tom trenutku to jeste bilo dovoljno. Korak 1 definitivno stoji u tome da se oslobodiš besa. Mislim da takve situacije definitivno u nama prouzrokuju gomilanje tih različitih emocija, osjećaš kao da ćeš da pukneš, toliko si besan što nisi uspeo, besan si na sebe, besan si na profesora, besan si na sve živo. Jednostavno, kreću da se postavljaju ona pitanja, zašto se baš meni ovo dogodilo? Ili, jo čoveče, moguće je da se samo meni to događa? Jo, je moguće je da ja ovo spremam dva meseca, a da neko ovo sprema 10 dana i da on prođe, a da ja ne prođem. Dakle, kosmos se nije urotio protiv vas. To morate da shvatite. Dakle, morate da prestanete stvari da shvatite lično i kada nađete način da se oslobodite tog besa, idite u šetnju, odgledajte film, isključite mozak, lezite da spavate. Znači, bukvalno ta emotivna napetost će u jednom trenutku prestati, jer vaše, mislim, telo nije sposobno da se toliko dugo time bavi, ili barem ne bi trebalo to sebi da dozvoljavate u tolikoj meri. Kada dođemo do koraka 2, dakle u momentu kada ste vi sada emotivno smireni, vreme je za suočavanje. Suočavanje sa vašom trenutnom pozicijom, dakle, pričajte sebi ako ništa drugo, ok, to i to se dešava, u tome i tome nisam uspeo, ovo je trenutna moja situacija, izgledi za ovo su mi ovakvi, onakvi. To je već moment kada ste vi nekako i sposobni da budete objektivni po pitanju svog stanja u tom trenutku i onda prelazite na korak 3 koji se sastoji u tome da stavite sve na papir ili da zapišete u telefon ili bilo gde, ali ja to zovem, eto, stavi sve na papir, već to onako stavite ideje na papir, stavite mišljenje na papir, nešto slično, e tako u ovom trenutku stavite sebe na papir. Dakle, napišite sve svoje moguće opcije u tom trenutku, od kojih nijedna ne bi trebalo da budu odustajanje, jer kao što sam rekla, emotivno ste se smirili, spremni ste da ustanete, da se trudite dalje i da krenete dalje, ono što je bilo, to je gotovo i oko toga nema svrhe više se nervirati, samo ćete sebi da naškodite u svakom mogućem smislu. Vi od toga da kinite sebe apsolutno ništa nemate, šta više, poprilično smanjujete svoje izglede za bilo kakav pozitivan rezultat u budućnosti. Tako da, kada smo to razjasnili, vi treba da napišete sve svoje opcije, dakle, aha, meni je opcija bila da prijavim neke predmete naknadno, da vidim da mogu da ih polažem kao fakultativne, da uspem eto tu da namaknem neke pojedine za budžet, kako bih bila apsolutno sigurna, meni je konkretno ovih ispita koje sam mogla da položem ostalo dovoljno, ali je ta situacija bila onako malo knap, najviše zato što je sve opet zavisilo od te književnosti koja je nosila 6 poena i za koje je bilo potrebno, jel te, da ponovo, jel te, iz početka ja sad ulažem trud i sve ostalo. Razmišljajte o tim tehničkim stvarima sada, pristupite sebi apsolutno tehnički, objekt aktivno, maltene bezosećajno i na papir stavite i one opcije za koje ste čak i mislili da ne mogu da budu opcije. Istraživanje, idite na grupe, pitajte kako ovo, kako ono, kako biste imali što bolju ideju o sebi u narednom periodu. Korak 4 se oslanja na biranje prioriteta. Imaš plan A, imaš plan B, imaš plan C, imaj 10 planova ako hoćeš, gledaj da uvek stremiš ka planu A. U slučaju da se nešto promeni u planu A, budi spreman da imaš plan B. Dakle, jednostavno, plan B mora da postoji u svakoj mogućoj situaciji. Ako se kojim slučajem desi da i plan B jednostavno baš onako pukne nešto, imaj plan C. Ja sam imala plan A, plan B i imala sam neku viziju o planu C. Ono što je bitno jeste da radiš u narednom periodu kao da hoćeš najsavršeniji plan. A najsavršeniji
plan, to jest onaj koji će ti omogućiti da ispuniš taj svoj cilj, jeste plan A. Nemoj ići logikom, ja umoran sam danas, ne mogu da ustanem, pa uvek imam plan B, nema veze. Nemoj to raditi sebi, zato što veruj mi, ako se vodiš tom logikom, postoji velika mogućnost da ti plan B ne uspe i sebe ćeš da uhvatiš u situaciji da primenjuješ plan C koji sigurno nije ono što želiš, jer nalazi se, jel te, na trećem mestu tvojih prioriteta i tvojih varijanti samog sebe u budućnosti. Radite ka tom planu, a shvatite šta vam je cilj i apsolutno se fokusirajte na to. Ako je potrebno da sve ostalo stopirate kako biste ispunili svoj plan A, verujte mi da tako apsolutno i treba da uradite. Ako se brinete oko toga da li će vas društvo napustiti, da li neko neće želiti da se druži sa vama posle toga ili će to shvatiti k srcu, odmah ću vam reći, to vam nisu pravi prijatelji. Pravi prijatelji će shvatiti u kakvoj ste situaciji i oni će gledati da vam što više olakšaju, makar i samo sa time da ti neko kaže, e, apsolutno te razumem, vidi, ja ti neću ništa slati, znam da si ono skroz u akciji učenju, čujemo se kad sve završiš. Izbacite sve te moguće sumnje, jer vi ovde ne možete da izgubite, možete samo da dobijete, iako to možda znači da ćete neke stvari izgubiti, ali ako ste se već suočili sa samim sobom, shvatite šta vam je cilj i idite ka tome. To je deo odrastanja. Sa time nećete da se susrećete samo na fakultetu, nego generalno u životu. Ovo su situacije, to jest isti princip koji može da bude primenljiv i na gubitak posla, i ne znam, na raspad braka, recimo. Znači, na tako neke ozbiljne stvari u životu, da kažemo, naspram kojih je jedan ispit koji ste pali apsolutno banalan. Tako da, ovaj koncept 4 definitivno treba da shvatite kao jedan životni princip. Korak 5 u okviru ovog koncepta govori o tome da ne zaboravite da brinete o sebi. Milion puta sam govorila o ovome i ovde i na Instagramu, a to jeste da je briga o sebi veoma bitna. Ako ne brineš o sebi, tvoji rezultati neće biti onakvi kakvim se nadaš. Ako ne brineš o svom zdravlju, ne možeš da imaš svoje produktivne dane, ne možeš da imaš kvalitetno učenje. Jednostavno, u svim tim aspektima koje misliš da možeš, plaćat ćeš svojim zdravljem poprilično i pre ili kasnije je samo pitanje toga kada će tvoje zdravlje početi da utiče na sve te rezultate. Kako do toga ne bi došlo, shvati da si ti jedna zvezda koja iza sebe ima taj jedan ogroman tim i da je tebi cilj da zapravo imaš što bolji nastup. Tako da za zvezdu nije bitno samo da bude našminkana i da zna da peva ili da igra, već se tu u timu nalazi i doktor, nalazi se i trener koji jednostavno vodi računa o njihovom fizičkom, pa samim tim ja to i psihologom, psiholog vodi račun o njihovom mentalnom zdravlju, dakle, briga o sebi u svakom mogućem smislu. Nemoj biti lenj oko toga, nije poenta svega ovoga da ti izguraš po svaku cenu, pa onda da pogledaš i shvatiš da si na toliko polja izgubio, da si na toliko polja prešao neku granicu gde više ne možeš da se vratiš u neko stanje u kojem si bio ranije, treba da gledaj da na vreme vodiš račun o sebi, jer je to nešto što će ti u kasnijim godinama, kada dođu neki mnogo veći stresovi, tipa posao, porodica, deca, dakle, to su stresovi koje u ovom trenutku ni ne možemo da zamislimo, ni ja i ti. Potrebno je da u tom trenutku budeš zdravi čitav čovek. Nemoj, što bi se reklo, da dozvoliš da ti studiranje sve to oduzme. Dakle, to je u okviru ovog koraka 5 i korak 6 jeste jednostavno posvećen tom mindsetu, da znaš da si dao 100%. Mene su moji roditelji večito vaspitali u tom smislu kako da podnosim neuspeh. Dakle, ono što je najbitnije kada se ti pripremaš za nešto, da li je to testiranje, da li je to priredba u školi, da li je, ne znam, bilo šta, nebitno je. Kako bi ti sebi što više smanjio strah od neuspeha i ako do njega dođe, kako bi ga što bolje podneo, strašno je bitno da ti znaš da si dao svojih 100%. Da, eto, putem, usled tih nepredviđenih okolnosti, da znaš da si u tom nekom planu koji si sebi zacrtao dao sve od sebe, jer veruj mi, onda uspeh više nije težak kao što je možda bio u nekim situacijama. Uglavnom, kada ne uspeš, a znaš da si mogao više, tebi vreme poprilično prolazi u tom nekom samokritičnom stanju, naravno, jer, jo, znaš šta, pa trebalo je ipak da
se lišim ovoga, da završim sad ovo, evo sada ne mogu ni jedno ni drugo i tako dalje, shvatit ćeš da davanje tog nekog svog maksimuma poprilično održava tvoj unutrašnji mir. A unutrašnji mir, ajde da sad kažem da to je jedna potpuno druga tema, ali reći ću samo da je to nešto što je veoma bitno i ja bih voljela kada bi svi to mogli da shvate, jeste da je unutrašnji mir, pogotovo u današnjem dobu, veoma bitan za zdravo unutrašnje stanje, hajde tako da kažemo, jer usled nekog nezdravog unutrašnjeg stanja ili poremećenog na neki način u emotivnom smislu, to može poprilično duboko da utiče na sve aspekte tvog života, pa samim tim i na banalne stvari kao što je neki lakši ispit. Dakle, ta neka mentalna higijena koja je veoma bitna i takođe ta samospoznaja da znaš da si dao sve od sebe i da razmišljaš o tome i o različitim varijantama koje mogu da proisteknu iz toga ako ne uspeš. Dakle, kako ćeš sa time da se nosiš, pa samim tim evo ga, dakle, ovaj poslednji koncept govori upravo o tome, ali čitava ova priča, naravno, psihološka je mnogo dublja i mogli bismo o tome da pričamo milion godina. Ali za to nemamo vremena u ovom videoklipu, niti bih ja mogla da ulazim u tako neke, da kažemo, psihološke detalje, što nisam psiholog, nisam psihijatar, ali ovo je nešto sa čime sam se ja borila i sa čime se ja i dalje borim. Dakle, sve je to međusobno povezano, učenje, organizacija, vaše emotivno stanje i vaši rezultati, vaše fizičko stanje i vaše emotivno stanje i sve tako u čitavom tom jednom krugu koji se naziva život. To bi bio kraj ovog koncepta. Ono što će se nalaziti u opisu ovog videoklipa jesu dodatne preporuke nekih aplikacija koje mislim da su korisne i koje ja konkretno koristim za svoje organizovanje. Ne bih voljela o njima nešto mnogo više da pričam u ovom videoklipu jer je sam po sebi već dugačak i mislim da smo se dotakli zaista dosta nekih korisnih tema. Kako ne bih dužila o tome, jednostavno bilo kakva vrsta dodatne preporuke o kojoj možda ne bi trebalo dodatno da pričam, već koju bi jednostavno trebalo da vam udelim, pa eto, instalirajte, vidite da li vam možda tako nešto odgovara ili odgovara vašem dnevnom ritmu. To će se sve nalaziti u opisu ovog videoklipa, kao i generalno dosta korisnih linkova koje su se nalazili u opisu prethodnog videoklipova, tako da nemojte da brinete. Što se tiče tih, eto, nekih dodatnih informacija, možete da ih saznate u opisu ovog videa. Mi smo došli do, jel te, poslednjeg, do kraja poslednjeg koncepta i do samim tim kraja ovog trećeg videa u čitavoj ovoj priči o fakultetu tokom oktobra meseca. Ja, kao što kažem na kraju svakog videa, stvarno se nadam da vam je ovaj video bio koristan i da ćete uspjeti nešto od toga da implementirate u svoj život. Baš kao što sam rekla i na početku, polazila sam sa te neke lične osnove, ali opet sa željom da zaista doprem do dosta studenata. Tako da želim i ovaj put da vam se zahvalim na tome što ste odgledali ovaj video, što podržavate YouTube kanal Knjigatron i ovo što se trenutno dešava na kanalu, a i generalno da pozdravim mnogo novih ljudi koji su u poslednje vrijeme došli na kanal, zbog čega mi je veoma milo i također, eto, nadam se da ću vas u istom, ako ne i u većem broju, vidjeti u narednim videoklipovima. To bi bilo to. Mi se vidimo u narednom videoklipu, a vama hvala mnogo na gledanju. Ćao, ljudi!